može i tako, ali bitno da se lepo obratiš klesan, recimo, gledajući se. Komšija! Komšija, kako ste? Oho, Beograđani, pa gde ste? Mamu ti jebem! Vi malo, malo, pa u Barandu, aha, neka, neka. A bit ćemo sad neko vreme, baš ovde u Barandi. Pa dobro, pa nije Baranda najgore mesto na svetu. A dobro je zbog baba Ruže, da, da nije sama, voli ona. Da. Pa to je, znate, i problem, nismo je zatekli kod kuće. Tu je ona, pa stalno u kući, sakrila se negde. A jeste čuli možda gde? Pitajte Dešu i Hofa i Milenka, pitajte. Oni stalno čitaju naš, sve znaju da nam pamuti jeme vada. A gde su oni? Pa tu su oni, naćete, i tu su oni u selu. Da. Pa jel da idemo na onu stranu ili na ovu? Pa znaš šta, moš i ovam, a moš i onam. A sam mu rekao, mamu mu jeme. Prijatno, komšija. Ajde, ajde, Beograđani, uvek dođite u Barandu pa da se vratite u Beograd, znaš.